Evo nas opet u našem divnom jutarnjem programu. Ovde je dobra atmosfera, nadam se da i kod vas. Malo smo igrali, malo smo nešto prezalogajili, što savjetujemo i vama. Toliko smo poklona od jutros dobili, evo i koleginica sa terena nam je donela. Jeste, zahvaljujemo se našoj, ja mislim da je baka u pitanju. Dobili smo neke sitne proizvode sa pijace koji su svakako dobri za vaše zdravlje. A šta je još dobro za vaše zdravlje? Jeste svakako sport. A kako kažu, džudo je više od sporta. Jako naporan sport, ali nekako osmišljen da nema nekih velikih, da kažemo, borbi, bezbedan, je li tako? Ja mislim da je to, zapravo Vladimir će me, naš današnji gost, ispraviti, je to možda sport samoodbrane i jedan od lepših borilačkih sportova. Lepših borilačkih sportova, tako je. Judo, inače u prevodu, znači nežni put, što znači da sa što manje snage baciš protivnika ili pobediš protivnika. Tako da je judo ipak nežan sport. Jel možemo da se učići judo, da se odbranimo u momentima kada nam je potrebno? Naravno, da, da, da. Potpuno, iako kažete da je nekako nežniji put, može da bude bezbednost na nivou. Naravno, zato se i uče u padovi u judo, tako da baš zbog toga je judo veoma bezbedan sport, a i za samoodbranu je jako dobar. Vlado, ne smem ja sad da kažem nešto, Jelena će reći, ti svaki gost koji nam dođe ti povezuješ sa sobom, ali na Glumačkoj akademiji smo imali scenske borbe. I zapravo smo dosta radili padova u judu i zahvata i tako dalje. Imao sam desetku. Stvarno? Padni sa stolice sada. Uvek ovako lupiš, to je scenski pad, judo pad koji su prilagodili sceni. A ti tako, lupiš pa, da se to kao da se čuje, ali i vi lupite, jel tako, u nekom trenutku kada... Da se ublaži pad, jest. Ali pored Vlade... Tako je, pored Vlade, naša tri divna, mlada gosta. Dakle, predstavite se, evo dame ćemo početi. Ja sam Ana. Ana, dobro jutro, koliko dugo treniraš judo? 3 godine. 3 godine. Šta kažu tvoje drugarice što ideš na jednu od borilačkih veština? Pa većini je to čudno, pošto sam devojčica, ali ja volim taj sport i onda meni nije čudno. Sjajno. Ja sam Andrej. Koliko dugo treniraš? 6 godina. Samo, koliko ti je rekao 6 meseci? On je već veteran. 6 godina. Je li naporno? Pa iskreno jeste naporno. Svaki dan ja treniram, pošto je Vladimir Vučković moj otac. Ja sa njim treniram i napredujem svaki drugi dan. Svaka čast. I imamo još jednog gosta sa nama. Ja sam Ogin Spasinić, treniram judo 5 godina i mogu vam reći da to jeste naporan sport, ali sam mnogo i toga naučio iz tog sporta. Šta si ti naučio? Naučio sam kao prvo da se odbranim, ali čim dođete tamo, naučite kao prvo da padnete i kao drugo da to ne sme da se koristi nigde, osim u sali, na treninzima ili na takmičenju. Svaka čast. Evo, deca su donekle i rekla ono što je osnovo. Blagodeti tog sporta jeste i razvoj njihovog... Razvoj dece, socijalni razvoj dece, veoma bitna stvar. Mi imamo jako veliki broj dece, da se deca tu druže, stiču se novi prijatelji. Taj socijalni razvoj je nama veoma bitan u klubu, da ide ta priča oko druženja, oko takmičenja kampova, treninga, tako da je to jako dobra stvar. Ja mislim da smo se mi sreli letos u Mirjevu. Pa da je li moguće? Jeste imali promociju, ja sam igrao jednu pozorišnu predstavu na letnjem festivalu u Mirjevu. I evo sad vidiš kako sad ja povezujem, meni malo treba se razbuditi. Ali kad se razbudiš, teško nam. Tad se sećam prvog poljupca. E, to je dobro, znači da je ostavio prvi poljupac za lepe utiske na tebe. Vladimire, ovo su zaista divne stvari, ali sa kojim poteškoćama se vi, da kažemo, borite? Donekle roditelji vole da im deca budu što uspešnija i mnogo očekuju, negde i vidite da neka deca imaju možda neke psihološke probleme. Svako dete je drugačije, tako da sa svakim moramo da nađemo neki pravi put da dođemo do njega, da otvorimo dete, da mu priđemo na poseban način. Mi imamo jako dobre trenere, kod nas su treneri profesori fizičkog vaspitanja, treneri judoa, tako da nemamo neki problem sa radom sa decom, tako da, ok, prilazimo onako fino. Roditelji to prepoznaju. To je veoma bitna stvar, da roditelj prepozna da li trener dobar nije, da li je klub dobar jeste, kako se radi u tom klubu. To se jako brzo vidi i roditelji prepoznaju. Mi jako malo se, iskreno rečeno, reklamiramo. Mi više smo po čuvenju.
poznati nego po nekoj reklami, evo i vi znate sami. Zato sam ja ispomenuo zapravo taj festival na kom smo se sreli, zato što je bila jedna ogromna gužva oko Strunjača gde je bila promocija judo kluba. I ja sam se baš onako, baš mi neko bilo drago kad sam vidio da toliko dece, ali i roditelje je zainteresovano da baš njihovi klinci budu deo vašeg tima. Tako je. Judo klub Žandarmerija, inače, ranije smo bili kao judo klub milicionar od 76. godine, znači jako veliku tradiciju imamo kao judo klub. Od 90. do 2000. godine imali smo zlatnih 10 godina bukvalno judo kluba, gde smo imali učesnike na olimpijskim igrama, evropske, svetske medalje, gde je bukvalno u jednom momentu judo klub milicionar ili Žandarmerija tada od 7 takmičara u reprezentaciji imala 6 reprezentativaca. Tako da smo toliko dobri bili da to je bilo fantastično. Pravili smo rezultate. Sada se deca takmiče, pretpostavljam. Tako je, da. U nedelju, sutra 11.11. u sportskom centru Šumica judo klub Žandarmerija organizuje kup Žandarmerije. Treći po redu. Očekivani broj, baš sam se iznenadio, je preko 500 takmičara već je prijavljeno. Tako da sam broj prijavljenih takmičara pokazuje koliko smo ozbiljna ekipa, ozbiljan klub da napravimo tako veliki turnir. Dolaze iz okruženja klubovi, tako da... Iz regiona, jel? Iz regiona, tako je. Mi smo se opredelili za mlađe uzrasne kategorije. Ta uzrasna kategorija je poletaraca. Želimo, to su dečica koja prvi put izlaze na takmičar. Mi želimo da toj dečici ostane jako dobar utisak sa takmičenja, da nemaju straha borbi. Onda smo za svu tu dečicu koja učestvuju obezbedili zlatne medalje. Znači svako dete koje učestvuje dobio je medaljicu. Tako da je to... I nekako je to dobar način da se podstakne dete da nastavi i istraje. Ono što mene zanima, kako su mama i tata reagovala kad se došla i rekla mama, tata, ja hoću da budem džudeskinja? Pa meni je mama predložila taj sport, ali svakako kad oni nisu to shvatili ozbiljno, ali kada su vidjeli da želim da se takmičim i da želim da idem na takmičenje, onda im baš nije bilo sve jedno. A reci mi, jel ti drugarica dođe u školi i kažu molim te da me odbraniš od... Pa ponekad da. Dobro. E sad, da li ste se pripremili, pretpostavljam da jeste, za takmičenje? Naravno. Su teške pripreme? Pa iskreno, mi smo bili na mnogim pripremama, ali najvažnije su mentalne pripreme. Kako? Šta je to? To je kada se spremate za borbu, pre trening pre takmičenja. To je kada je trening mišići, kondicije i tako. I naš trener Vladimir Vučković uvek... Vaš otac, tvoj otac. Uvek nam daje neki njegov podsticajni govor. Aha, a sad pitanje ja moram. Reci mi, da li imaš dodatno opterećenje i dodatno moraš zato što ti je tata trener? Da li je tvoja odgovornost još veća onda? Ne. Ne. Bravo, majstore, nek si ti meni rekao. Ja sam očekivala. Nek si on meni rekao. Ne. Ne, dobro. Kako je druženje? Pretpostavljam da se svi dobro slažete i da čak se bolje družite možda vi u judo klubu Žandarmerija nego u vašem odeljenju. Da. Pa da, na trenincima se svakodnevno družimo, to je svaki drugi dan. Svako ima svoju nekako, kako da vam kažem, ekipu, ali uglavnom se svi držimo zajedno. Negde se čak i družimo u privatnim životima, ali uglavnom i na trenici. To je sjajno. Pa dobro, svaki drugi dan, to je već deo privatnog života. Pa da. U principu mi smo se toliko zbližili, napravili smo kao tu jednu malu porodicu. To nije mala porodica, ima nas preko 100 nas ima. Sjajno. Tako da, ono, stvarno, i roditelji koji dolaze tu dok čekaju trening, to je pravo druženje, prava porodica, ono što je dobro je rekao Ogi, da smo prešli bukvalno na druženje, na neke vikende zajedno, na putovanja, letovanja, tako da je to fantastično, baš. Pa to je zaista sjajno. Od koliko deca mogu da počnu da treniraju judo? Pa judo, u principu, važi za bazični sport, znači pored atletike i gimnastike, judo je bazični sport i on se baš preporučuje da deca prva krenu na judo kao sport, da steknu te neke osnovne poteze gimnastike, akrobatike i u principu sve zavisi koliko je dete zrelo. Znači može krenuti sa 5 godina, dajem primjer, a može
i sa 7-8 godina. Znači, uopšte nije problem, ali već sa 5 godina, ako je dete zrelo, mi tako i kažemo. Dođite da vidimo, pa ćemo se dogovoriti. Tako da već sa 5-6 godina može slobodno ući u salu, ali mi ne radimo odmah judo. Uglavnom su to neke igrice, motoričke vežbice, on. Tako da malo kasnije krećemo sa judo, a polako uvodimo decu u judo. A već kada dođe malo stariji, već odmah ulazimo u priču sa judom. Sjajno. E, dobro, evo sad rekao je vaš sin da imate neki govor pred samo takmičenje kada je u pitanju mentalni sklop te dece. Kako to izgleda? Šta je tu neka rečenica koja hrabri? Jeleni i meni da ohrabrite. Da ohrabrite, za dalje život. Za dalje život, da izdržimo ovo jutro do kraja. Šta bi mi rekli oko Jeleni i meni kao motivacija? Ja mislim da je tebi dovoljno samo da pogledaš Jelenu i dovoljno ti je motivacija. Lepo ti je rekao. Nedaleko, nego 100% tačno. Ali sad šalu na stranu, kako da decu ohrabrimo? Evo i neki savjet za roditelje. Vi ste svima njima roditelji, to je sigurno. Da, meni je recimo, lično, ja kada se pojavim u salu, dajem primjer, kada uđem u salu, praznih ruku, idem na trening, meni je toliko drago kada mi troje, četvoro dece priđe, zagrli me praznih ruku. Znači, onda znači, zna se koliko vrediš, koliko te ljudi vole. Ne znam, to dođe od sebe, od momenta, jer ti vidiš da je to njima potrebno. Tako da ono, ne znam, u momentu najde. A evo da pitam njih, bilo ko od vas troje, dajte mi nešto što ste zapamtili iz nekog Vladinog govora, neku rečenicu koja vam je ostala onako urezana u sećanje. Ne možete sada ili sam vas... To je da ako hoću da pobedim protivnika, ne smijem da koristim snagu. Naravno da snaga treba da bi se neko bacio, ali naravno treba i mentalna spremnost. I došao je, moj trener je došao i rekao, pokušaj da ga mentalno baciš, uspećeš. Pokušaj mentalno da ga baciš. Pa to jeste i baš sve vreme... Mora imati želju, jednostavno želja za pobedu. Znači, mora postojati u protivniku, u borbi za želje za pobedu. Znači, to je veoma bitna stvar, koliko god da on ima veći pojas ili tako. Jako je veliki problem kod dece koja počinju da se takmiče, ako vidi ovo ima zeleni pojas, ja imam žuti pojas. Ne, nema to nikakve veze. Možda on zna par tehnika više, ali ako ti želiš da ga pobediš, ti si taj koji će izaći iz meča kao pobednik i to je to. Snaga uma. Da, Vladimire, složit ćete se da... Svakako vi jačate deci samopouzdanje, što je jako bitno. Ne možemo da kažemo da je to u svakom sportu. Zapravo jeste to, zavisi od trenera. Ali kroz ovaj rad vi deci nekako pravite stabilnu stazu za budućnost. Tako je. To jeste dobra stvar kod pojedinačnih sportova, jer u džudu si sam, ja pričam o džudu, u džudu si sam, donosiš odluke, kada ćeš da napadneš, kada ćeš da se odbraniš, kako ćeš se kretati, šta ćeš iskoristiti, dok u ekipnim sportovima dodaš loptu drugu. Kolektivnu odgovornost. Ovo si sam kao i u životu što si sam. Sam si, sam donosiš odluke i to je to. Da, na kraju, eto, vidiš, sam si u životu. Ništa, da li bi ti, Vlado, meni nakon ovih reklama, meni jedan je pokazao neki par zahvata, me refrešuješ, jedno umjesto da bude jako, jako opet. Ne bih ja da me više niko slomi. Ja sad imam gard. A možda to može Vladimir da me nauči. Mnogo vam hvala na gostovanju. Sutra, samo da podsjetimo. Sutra, bravo. Sutra, 11. novembar, Sportski centar Šumice, turnir koji počinje... U 10 časova. U 10h. Pozvani su klub žandarmerije, pozvani su svi naši sugrađani, ukoliko su slobodni, da dođu, da pogledaju, da isprate i na kraju krajeva zašto da ne da dovedu nekog svog klinca ili klinku, pa da imamo što više dece koje će se baviti ovako jednim plemenitim i nežnim sportom. Tako je. Da. Mnogo vam hvala još jednom na gostovanju. Hvala vama. Sada je vreme da ugostimo jednog sjajnog našeg estradnog umetnika,